Možeš čokoladice da jedeš. A, ljubo. Da jedeš ono plazma kocku da te malo. Ajde. Sve ovo završi da te pravim za jest. Ne znaš. Molim. A nekad se ovo je osjetljivo, onda ti misliš... No, no. Počneš plakat, onda ja ne znam. Šta reći, kako se osjeća, zbog čega, šta da napravim, razumiš, onda ti na mene misliš da ja. Razumiš, možeš znat da sam nekad izgubio u takvim situacijama. Ja nisam. Ne znam šta se događa, znaš? Ja nisam što doživljavam ove uvrede i ovo sve. A vidi... Ne znam, samo ništa sam očekivala da će neko da me hvali. Ja i ti smo uvijek pričali da smo spremni da će govorit svašta ljudi. Dobro, da, ali kad on ustane i kad ispriča ono onako kako jeste i
I onda ja dođem sebi I vidim da je to stvarno tako. Što kaže, kako ti očekuješ da te ja branim? Nek te brani onaj s kim si. Ne znam zašto ti si... Ti si mene usrala ovo, ono, kao što jeste upravo za sve što kaže. Ti uopće nisi trebala tražiti u toj situaciji. Naravno da jesam, zato što je to bio naš brak. Gdje zna da nisam imala ni jednu jedinu grešku. Da sam bila čista I korektna. To su gluposti I laži, sve. S tim momkom posle završetka našeg odnosa nisam imala ništa, apsolutno. Niti je to važno. Dobro, na neke stvari treba biti jači. Ja moram isto shvatiti neke stvari, da tebe te stvari pogađaju I bole I da... Naravno da me boli kad se, što kaže, piša po stvarima koje nisu uopšte bile ružne. Niti je bilo takve situacije. Jer se ovo meni desilo. A pričat ćemo kasnije kad zaginemo, može? Da sad ne pričaš dok još... Uzmi čokoladiju, da sjednemo, jedemo čokoladiju, kasnije ćemo pričati kad legnem. Kako I šta I zašto I... Ne, nego samo ja uđem nekad u tu viziju da ovo mene kao treba da brani. U stvari, jedini ko treba da me brani si ti, a ne on. Njega sam ja uništila, pa sam ga uništila. Znači tebe uvijek braniti, pogotovo kad je potrebno. A ovo, Miljana što trkelja, da ja I ti skočimo I da svađamo sa Miljana. Mene zanima ona. I raspravljamo. Ne, ona mene zanima. Da, pa od čega da te branim, jedina ona pričala. Od čega drugog da te branim? Ne, nego ja tako kad stojim, osjetim se sama jer ja ne bih dozvolila, nebitna je ona. Bilo ko da tebi kaže, ajde, ne mogu ti reći da si... Ja bilo u kojoj situaciji, juče isto kad sam čuo. Uopće se ne deram, ko se dere? Vidiš, to je to kad čovjek rađe... Ne želim da slušaju drugi ljudi okolo, kogoda sedi na ulogu. Uopće se ne deram, juče kad je bila ona situacija sa Sanjom, odmah sam odreagirao s bilo kim drugim. Miljana došla I strkeljala svoju radiju I strkeljala svoju ovdje, pritom ne znam uopće o čemu žena priča. Mogu samo produbiti sa njom svađu. Da samo još duže traje. Bude li konstantno neke stvari radila takve, ja ću naći način da na ako se ne može izbalansirati s njom, ako nešto... Sad skakat na Miljanu. Trošiti riječi na Miljanu. Da. Da. Ma ti ja imam koga briga? Ma da, kakve spiskovi? Mi idemo pa idemo. Bože, šta, kakvi spiskovi? Šta? Pa I on isto, on I ja idemo zajedno. Nije.